Ljubinka Miličić, ovoga jutra naša gošća, urednica Srpske redakcije Sputnik, deo slagalice koji tekako fali jeste upravo Ljubinkina strana. Pratimo, gledamo, Ljubinka, ne znamo znaš ono što ne znaju ni svetski mediji. Mnoge stvari ti prva objaviš. Pa ste shodno tome i zabranjeni. Ja to sve znam, ali prva objavim. Međutim, danas moji čitaoci ne mogu da vide ono što ja objavim. I zato što nam hakuju sajt, naravno. A ko vam hakuje? Pa mi uspevamo svaki put nešto da... Čekaj, oni vama sruše. Onda mi nađemo, tražimo varijante i prespojimo nešto, ali to traje. Naši čitaoci nas traže, javljaju se gde ste, šta ste i ja im preporučujem da je jedina varijanta da nas vide na Telegramu. Telegram je mreža koja se teško hakuje i mi smo u ovom trenutku najjača Telegram mreža u Srbiji. Imamo jako mnogo posetilaca. Priča se već vic, kaže se oba Srba na Telegram. Ali kako se to, kako da, šta treba da ukucaju da bi se to pogledali? Samo Telegram i Sputnik. Telegram, Sputnik i dobit će se link od tako gde će moći se pravati. Aplikaciju da skine Telegram, naravno. Eto pitanje. Ne, u ovom času može da se preko Telegrama dobiti. Preko Telegrama da, može. Preko sajta vrlo retko ko može da nas vide. Imamo preko sajta, recimo u ovom trenutku 400 posetilaca. Ko ne može da vas vidi? Koje su informacije od jutra? Ne može Telekom, ne može SBB, ne može, ne znam, nija... Pritom, znam da nisu krivi provajderi, nisu nas ovde blokirali, nego nas blokiraju oni koji, recimo, šalju obaveštenja da je bomba u avionu. To je otprilike ista priča. Je li Sputnik otkrio ko šalje informacije, ko hoće po svaku cenu da zaustavi avioliniju Beograd-Moskva? Ne znam ko je, to su, kako sam čula, u stvari čuli smo od predsjednika, to su strane obaveštajne službe. To je vrlo jasno, pa ne može... Kakvi to teroristi vršljaju po Beogradu? Ne moraju oni da vršljaju po Beogradu, oni mogu da vršljaju odakle god hoće. Dobro, oni mogu da pošle informaciju sa bilo koje tačke zemalja. I slali su, kako sam razumela, iz raznih zemalja. Na početku je bilo iz Ukrajine, ali očigledno da to treba malo više zamesti trag, pa se javljaju iz drugih zemalja. Ali, Ljubinka, evo, beogradskim medijima možda se pronađu različite informacije. Šta misliš, da li mi znamo tačno šta se dešava u Ukrajini, šta je namera Putina, čitajući srpsku štampu, gledajući televiziju, smo mi dobro informisani? Mi smo informisani bolje nego bilo ko drugi u Evropi. Čekaj, je bi moglo u Evropi da i ovo izlazi što... Nigde, nigde. To je neverovatno sa koliko užasa se ljudi susreću da nijedno mišljenje drugačije od zvaničnog ne može da se čuje. Ja sam čak juče, ili prekjuče, gostovao na jednoj televiziji, posle toga se na Twitteru pojavio zahtev da se ugasi prva televizija, da ovakvi ne mogu da... Kao ti? Kao ja. Da takvi ne mogu da se pojavljaju na televiziji, da to treba da urade institucije. Ljudi čije su usta puna demokratije traže od institucija da urade prvu televiziju. Hajde, kad je već Ljubinka rekla da ne bude da sam samo ja. Juče smo, pošto ja redovno gledam, inače, kao što znate, i Kesića i Olju, to je Utisak nedelje, jedan prilog je bio, kaže, ovo može samo kod nas i sada nekoliko inserata iz naših emisija. Sad ja kažem, a nije li to demokratija da ima mogućnost, da ima pravo i mogućnost svako da kaže šta misli, njihove stavove? Evo reći, mi ne bi zabranili nikoga. Pa ja ne bih zabranila nikad nikog. I svako ima pravo da kaže šta misli. Ja naravno mislim da smo mi u ovom delu... Zar to nisu oni glasogovornici demokratije koji sada govore, ne razumem? Oni, to su ljudi kojima su prepuna usta demokratije i koji traže zabranjivanje jednog medija. I to sad više čak ne ni samo Sputnika, nego i prve televizije. Sad će ih hepi. Gledajte posle ovoga Twitter, možda ćete... Ko je dozvolio to? Ko je dozvolio da se ja pojavljam na televiziji? E sad, koje su sad najnovije informacije na Sputniku? Kako napreduje akcija? Putin samo kaže sve se odvija po planu. Tako je. Vidi se da se uspostavlja neka nova granica, vidi se šta zapravo hoće ruska vojska? Ja mislim da je glavna stvar da danas da taj Mariupolj nesrećni konačno bude otvoren, da ljudi mogu da izađu iz njega. Evo, čuli smo, ja sam zahvatila malo vašeg kolegu koji se javlja, našeg koji se javlja iz Ukrajine. Dakle, taj Azov zapravo drži ljude kao živi štit, izvodi razne diverzije, pravi čuda i užase. Praktično to nije par hiljada ljudi kao što se ranije govorilo. Od 2014. to je praktično nova
komandoska armija koju su Amerikanci obučili kao što su obučavali hrvatske jedinice za Oluju. I koje je naravno u sprezi sa vlašću. Dakle, armija koja sama sebe zove nacističkom. Ovdje ljudi misle da sam ja smislila, pa ja kažem oni su nacisti. Ne. Ne, oni sami nose kukaste krstove. Oni nose kukaste krstove, oni sebe zovu nacistima i oni su, neki od njih su bili savjetnici Zelenskom za vojsku. Dakle, oni su ti koji najstrašnije ratuju. Razumijem ja ukrajinsku vojsku koja ratuje, brani se. Ali ne ubija svoj narod, nadam se. Ovi ubijaju svoj narod. Njima je taj narod, zapravo taj narod se kažnjava zato što ne, postoji. Oni su spremni da ubijaju i Ruse i Ukrajince i Ukrajince, koga god treba. Da prave žive štitove. Naravno, to je najstrašnije. Dakle, mislim da je danas najvažnije da se taj Mariupolj otvori i da ljudi izađu, kažu, dogovor je da se otvori i da koridor bude i na zapad i na istok, pa nek ide ko gde hoće, samo da se ljudi spasavaju. To je osnovno. A što se ciljeva tiče, mnogo je teško nagađati koji su ciljevi. Ja mislim da je glupo i govoriti tačno koji su ciljevi, jer ako kažete šta vam je cilj, imat ćete spremne one da vam taj cilj unište. Tako da Putin i Kremlj inače vrlo redko nešto procuruje. Mislim da nikad iz Kremlja, ako Kremlj to ne želi. Tako da zvanične ciljeve smo čuli od Vladimira Putina, sve ostalo ste da se nagađe. Imamo ovdje dosta priloga koji nisu bili na našim televizijama. A evo, mi smo to i preuzeli dosta i sa Sputnika zapravo. Da, evo, Putin o koroni. Dajte, molim vas, ovaj prilog za Nobelovu nagradu. Režija ide. Gdje vam je o koroni? There was a network of dozens of laboratories led by and financially supported by Pentagon, and they were carrying out military biological programs. They were experimenting with the strains of coronavirus, anthrax, cholera, African pig plague, and other deathly, lethal pathogens. And now they are trying to mop up the evidence of this program. But we have every reason to believe that next to Russia, in Ukraine, next to Russian borders, they were basically creating components for biological weapon. And our numerous warns that such developments have poses direct threat to the safety of Russia. Evo, kriju taj prilog šta je Putin rekao o koroni. Ja ne znam. Zato sam ja rekla da ciljevi ne smije da se znaju. Nemojte da najavljujete koji je prilog. Recite jedan prilog i onda će da bude sve u redu. I onda će da bude taj koji treba. Moja Bilbija nam se pridružio. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Šta se dešava u gradu Beogradu? Malo gužva. Bolje da ne znam. Ne, ljudi su krenuli, kidišu na promo karte. Kupuju karte za Novi Sad. Evo, čuo sam tapkaroš se pojavili, ja sam našim reporterima rekao da kupuju i tri puta skuplje karte da stignemo do Novog Sada. Zbog toga je gužva sigurno. Ako ne stignemo na ručak, stićemo na večer. Pazite, imate vremena do ćirilici da odete na ručak i da ručate kao čovek i da se vratite i stižete u emisiju. I da pravi direktno ćirilicu. Da, pa tako je, da. Dobro, Bojane, pokušavamo da ispratimo sve informacije da bismo napravili što realniju sliku i postavljamo sami sebi pitanje koliko realnu sliku imamo svega ovoga Pitali što se događa. Ljubinku, da. Jel može sve da se pojavi, svaka informacija u beogradskim medijima, jel ima nešto da je zabranjeno? Evo vidimo i protiv Putina, ima svega. Pa nije ništa zabranjeno, zaista u našim medijima svega ima. I nekad i što treba i što ne treba. Međutim, tu ovdje glavni, ako pričam sada i o Putinu i o Ukrajini i o svemu, glavni je problem što smo mi realno hendikepirani i uskraćeni za taj deo informacija koje dolaze iz Rusije. Vidimo i Sputnik da je praktično pa u jednoj blokadi ili poloblokadi. Je praktično taj satelit je isključio. Iako mi nismo zabranili Sputnik i ruske medije, ali opet mi, pošto zavisimo od evropskog tog tržišta. Pa od razne. Ne, tu su i sateliti, jer mi moramo da ih preuzemo sa satelita. Tako je. I onda smo mi eto tu na taj način podložni toj vrsti neke evropske cenzure. Pa to je ista priča kao s ovim avionima koji lete za Moskvu. Stalno sabotaže svaki dan. Znaš, možda ti, Ljubinka, nije umala da odgovori ko javlja da je bomba. Dakle, mi nismo uveli sankcije Rusiji. Naši avioni lete, ali ne mogu da lete. Nismo ni ruskim medijima uveli sankcije. Od nas mogu budu ruski mediji, međutim, oni su neko drugi ih sankcionišani, mi. Tako da je to jedna teška situacija. A onda u takvoj situaciji, kada smo
kada su naši mediji, novinari upućeni na samo jedan izvor informacija, odnosno nove zapadne izvore, onda tu dolazi do tih devijacija i onda prosto ne možemo nekada sagledamo realnu sliku. Mada je inače činjenica da u ratu naravno se najviše laže, to je poznata stvar, tako da inače sve te informacije treba uzimati sa rezervom, ali kada informacije dolaze samo iz jednog izvora, onda smo u velikom problemu, jer onda ne možemo makar da sagledamo obe strane medalje. Evo, na naslovnoj strani Politike crno sunce sija ukrajinski simbol na uniformama pojedinih ukrajinskih vojnika koji objavio čak i NATO, igrom slučaja dao je simbolično objašnjenje Putinove denacifikacije Ukrajine. Evo, to je to crno sunce. Nešto slično smo gledali u senkama na Balkana. Pa nije slično, to isto smo gledali. Pa to je to crno. To su oni okultisti koji su nacistički okultni, taj Rajh je koristio taj simbol i to je jasno šta znači, to je simbol nacizma. To je nacistički simbol. Pa na Amazonu, mislim na Amazonu, se prodaju majice sa nacističkim oznakama, kupuju se ko lude. Čekaj, a to je u Nemačkoj zabranjeno i Heil Hitler, to se kažnjava. Ja nisam sigurna da je i dalje zabranjeno. Ja znam jednu... Čekaj, u Ukrajini je dozvoljeno. Ja znam jednu stvar, u Ukrajini je dozvoljeno, pa u Ukrajini su to zvanični simboli njihove vojske. Ali ja znam jednu stvar, ne znam u drugim zemljama, kako se ne da u Nemačkoj nacizam da se ne toleriše promocija, ali znam da se u Rusiji to veoma strogo kažnjava. To se podvodi pod ekstremizam i postoji u FSB-u specijalno odeljenje, odeljenje E, takozvano, koje se bori protiv ekstremizma i recimo u kompjuteru, ako nekome pronađu taj simbol, to je automatski 2 godine zatvora se dobije za to. Nije šala. Tako da to je tako i nema šanse da sudije neki oslobodi, jer oni to po automatizmu. Čim pronađu takve simbolike, ukaste krstove, znači bilo šta te simbolike, to je 2 godine zatvora. Toliko je Rusa izginulo, miliona. Tako da su Rusi uspeli da suzbiju tu simboliku, promociju nacizma, i ne samo nacizma, svih vrsta ekstremnih ideologija, dakle, islamističkih ekstremista, dakle, sve što je vezano za ekstremne, radikalne, nasilne ideologije, to je u Rusiji u velikoj meri suzbijeno, zahvaljujući tim strogim zakonima i postojanju te specijalne policije koja se bori isključivo protiv ekstremizma. Samo sam htjela da kažem, slava Ukrajini. Taj pozdrav je nacistički pozdrav. To je kao za dom spremni. I to čak i američki zvaničnici danas prave se pametni pa govore ruski, odnosno ukrajinski, slava Ukrajini. To je da. Ali, Ljubinka, mi sećamo Majdana 2014. i one prve obojene revolucije. Tad CNN nije htio te nacističke simbole, iako su na zastavama bili kukasti krst, jedno vreme to su borci za slobodu, demokratiju protiv Rusa i oni su isključivali kamere kad naiđu kukasti krstovi i jedno vreme nisu ni prikazivali. Sad oni to prikazuju otvoreno. Mislim da je došao kraj laži, mislim da više to nije važno, zato što je arogancija tolika, bezobrazluk je toliki da više ništa ne smeta. To je otprilike može nam se. Može nam se da slavimo nacističke simbole, može nam se da kažnjamo Rusiju, da uništavamo, da proglašamo... Jer mi možemo da kažemo ko je terorista, ko je borac za slobodu, ko je nacista. Ja ne volim, izvinjavam se, terorista je oniko... Jer oni kažu Putin je Hitler. Putin je Hitler, a oni su izabrali ko je Hitler. Oni biraju ko je podoban, oni biraju ko je nepodoban. Kao što Milošević je Hitler, Srbi su nacisti. Oni su vrhovni bogovi i nije strašno što oni misle da su, nego je strašno što jedan veliki deo sveta prihvata to. Za mene je to katastrofa. Meni nije katastrofa što je jedna zemlja velika, jaka, snažna, moćna, rešila da ponovo bude svetski žandarm. Ok, ona to hoće. Ali zašto ovi drugi hoće tako dobrovoljno da se pokore? Ne očekujem ja da se Nemačka bori protiv Amerike i da uzme oružje ili da čeka da Rusija pošalje oružje protiv Amerike. Ali ne razumem kako je mogla onako da se ponizi, da klekne, da puca sebi u glavu. Kažu ljudi u nogu, ne u glavu. Bez energetike, bez hrane, bez svega onoga što dobija iz Rusije. Ako ostane bez svega toga, nje nema. Njema ne ekonomije. Evo je prvi put u Nemačkoj nestašice od 45. godine. I to dobrovoljno. Nestašice nečega čega ima. Šta to znači? Time se opravdava trenutna situacija? Se opravdava rat? Šta se dešava? Znači ne smem da kupim.
imaš u ulje u Ukrajini i u Rusiji, sad je teško i naravno pre, u ratu se ne može dovesti. Imaš žito svuda. Uljara Bunge u Nemačkoj. Pa dobro, ali oni ne proizvode ulje, proizvodi se u Ukrajini. Najviše. Najveći deo ulja se proizvodi u Ukrajini. Dobro, sad je teško i dovesti. Da, ako Zelenski da izjavu, ako se ne dogovorimo, mogući treći svjetski rat. Šta onda evo, mi sada opet, nakon te izjave... Kaže... Dobro, ljudi priželjkuju da se ovo završi. Pa zato su i ove informacije svaki dan. Čekajte, objasnite mi kako tačno ljudi priželjkuju da se ovo završi, a Zelenski preti trećim svjetskim ratom. Ali ne može Zelenski preti trećim svjetskim ratom. Da, zato sam i rekla, citiram dve tačke Zelenski. Da, ali mislim, kako od njega tačno zavisi? Taj šta od njega uopšte zavisi? Od njega ne zavisi ništa. Čekaj, on ne može i da kapitulira, neće mu dati. Ja ubiće ga pre nego što kapitulira. Ako mi dozvolite, samo bi se 10 sekundi vratio na ono što je Ljubinka rekla pre nego što smo ovome počeli. Onom pozdravu slava Ukrajini, herojima slava. To je isto što su govorili ustaše u Drugom svjetskom ratu, za dom spremni, vidimo i sada. Da se to govori i po stadionima u Hrvatskoj i po ulicama. Ali vidimo takođe i da to u Evropi ipak ne dozvoljavaju na neki način i da se čak i sama hrvatske vlasti se ograđuju od tog pozdrava i kada je neko, da li je to Kolinda bila ili nekome se omaklo svojevremeno, to je bio onako dosta veliki skandal. Dakle, oni se stide, zvanična Hrvatska se stidi tog pozdrava. Međutim, u Ukrajini je to najnormalnije. Predsjednik Ukrajine, pomenuti Zelenski, koji poziva na treći svjetski rat, on 10 puta dnevno uzvikne taj nacistički pozdrav koji koristio Bandera, Šuhjević i svi ovi drugi i onda mu oni odgovaraju. Kliče on na masa, odgovaraju mu na taj pozdrav. Međutim, šta je sada se dogodilo? Ja sam juče vidio sam te neke proukrajinske organizacije su ovde demonstrirale po Beogradu. Ja sam vidio kako idu Beogradom i viču taj pozdrav. Dakle, taj pozdrav... U Beogradu, sve Beogradu. Pa juče u ovim demonstracijama. Dobro, ovde ljudi i ne znaju šta je to. I to, odnosno na Trgu Republike, na Terazijama su išli. I ja sam prosto čuo i video kako oni viču taj pozdrav i su i to normalno. To je pozdrav za mir. Pa to ispada neki poziv na mir kada se kliče ukrajinski nacistički pozdrav. Mislim da je to... Zato sam ja rekao na početku da mi nemamo dovoljno informacija, ne poznajemo dovoljno stvari, kad kažem mi, mislim, na naš... Razlika je samo da li imamo dovoljno informacije i dovoljno znanja. Dakle, nije jedno isto. Znate, kad vam 1000 puta utuve u glavu da je Zelenski kandidat za Nobelovu nagradu za mir, da je tamo... Dobro, ja čitao si da je on novi Churchill, De Gaulle... Sve je on, ja čitam i da tamo Rusi masovno ubijaju civile, da siluju žene, sve to čitam. Potim, jer ja sada više vremena, nažalost, provodim čitajući te zapadne izvore, zato što prosto hoću da vidim šta se dešava. Tako da pažljivo pratim šta oni pišu i svaki dan imate 10-20 vesti koje govore da su Rusi granatirali neku zgradu, srušili, ubili tamo neko dete i tako dalje. A nijedan dokaz nema za to. To je ono što frapira. I svi to uzimaju zdravo za gotovo. Da Rusi namerno ruše civilne objekte i ubijaju decu. A nikad nismo vidjeli. Izlaze srušene zgrade svaki dan iste. Pa ja ne znam koje su to zgrade, ali ja ne vidim realno dokaz. Ne znamo ni koji je grad. Ali ja zato i kažem da se u ratu najviše laže. Ja ne vidim nijedan dokaz da su to uradili Rusi. Ne vidim ošte, ne znamo ni koji je grad. Videli smo da se slike iz Donbasa iz 2014. podmeću kao Kijev 2022. Sve smo mi to vidjeli. I zato moje mišljenje, malo opreznije sa tim stvarima, sa tom propagandom, uvijek treba imati u vidu da sada imaju velike interese. Evo, ta isti Zelenski koji poziva na treći svjetski rat. Pa kako će on napravi treći svjetski? On bi to voleo, jer to bi njega spasilo, verovatno. Da, onda kaže da uvede ceo svijet u haos, a da on izvuče sebe. Ne samo Rusija, nego i da je Zapad izazvao Ukrajinu, da je to Amerikanci preko okeana mirno gledaju dok strada jedan... Upravo to hoću da kažem. Da on mora da predstavi, da napravi ne Markale ili Srebrnicu, mora napravi nešto... Čekaj, on priziva neki zločin, nešto što bi NATO intervenisao. On svaki dan proizvodi te civilne žrtve. Njegovi ljudi u Mariupolju drže civile oko 100.000 ljudi kao živi štit. Zato Rusi ne mogu da osvoje taj grad. I zato nema tu nekog napretka dok se ne vidi šta će, mogu da izađu ti civili. Neće da ubiju te ljude. Pa neće naravno da ih ubiju, zato i nema. I oni su se sakrili iza tih ljudi i to u stambenim blokovima
u onoj fabrici, dakle svuda su se okružili tim ljudima, stavili su tehniku, pa videli smo, bar smo taj deo nekako i mogli da vidimo, da borbena tehnika između stambenih zgrada se nalazi, kako da gađa, neka stavi ono što mogu i na vrh zgrade, da bi tu tehniku neku lakšu, malo koja može se iznese na vrh, i onda kažu Rusi gađali gradu. Pa nisu gađali gradu, gađali su taj mitraljez koji stoji, snajpera. Da, i mitraljezskog ne. Imaju, oni sad imaju, pa vidim, snajperisti, da li... Amerikanci su im dali one super one tehnologije gde ne mora više čovek da nišani, nego imaju one ekrane, on to digitalno nišani, su mali prenosni portable sistemi. Dakle, svi su to rasporedili po stambenim zgradama. I onda kažu, srušena neka zgrada. Zgrada u kojoj, recimo, posljednjih 15 dana nijedan civil ne obitava, nego samo ti vojnici. Ali ima i primjera da se oni kriju iza stambenih zgrada gde jesu civili. To su jako opasne stvari. Nije, ali to... I to realno izaziva emocije. To stavi na obdaništa, na bolnice. Na sve, pa upravo to i rade. Zašto rade? Da bi izazivali emocije upravo na zapadu, da bi neko na zapadu rekao, ma daj više, neću da žalim ni sebe, ni druge. Neka krenu NATO bombarderi, neka krenu rakete. I onda, to je scenariju koje neko priželjkuje, da zapravo sudari Ruse i Evropljane pre svega, da bi nastao jedan veliki haos. Jer da je Putin hteo da ubije civile, mislim, imali šta logičnije od toga, pa oni mogu da ih ubije kako je hteo. Mogu da pobije milion dva civila već do sada. Nije, mogo je da gađa krstarećim raketama, da ne ulazi nikakva vojska. Razne sisteme za gađanje. Da nijedan čovjek njegov ne pobine. Mogu tepih bombardovanja Kijeva da napravi i da zauzme pustinju od Kijeva do sada već pet puta. Dakle, nije ušto u tome poenta. Ali jeste poenta u tome da se proizvodi ta slika da civili masovno stradaju. Mislim da je Zelenski u Američkom kongresu prikazao taj film deca ranjena, ali to su samo onako na delić sekunde, to tako se to radi u dobroj propagandi, samo dete. Fragmenti koji idu tako. Da, ali to u Američkom kongresu i ceo kongres je ustao, Nancy Pelosi je rekla ustanite sada svi da tapšemo, i šta je rekla ona? Rekla je slava Ukrajini. A onda je Zelenski se preko video linka, ne znamo dakle se on ubra, a on je rekao, a herojima slava. Dakle, oni su jedni drugima pozdravili i odpozdravili tim nacističkim pozdravom. Ja sam siguran da čak ni gospođe Pelosi, a kamoli većina njenih kolega u kongresu, nemaju pojma šta znači to, jer su oni to na ukrajinskom rekli, čak ne samo ponovili te reči. Većina od njih ne zna šta je to. Da znaju, ne bi to govorili. To je rat simbola, ne samo... Ali očigledno da im neko rekao da treba to da viču. Nažalost, to je borba po meni apsolutno Amerike i Rusije. Dakle, da prestane da je borba dobra i zla, gde su Ukrajinci dobro, odbrana zapadne demokratije, gde su Rusi... Jedna i druga strana, samo ja da kažem jednu rečenicu, jedna i druga strana tvrde da su oni dobro, a da su ovi drugi zlo. Jedna i druga strana. Pa i ti sad vidi gde je istina. Ko će sesti za taj pregovarački sto i ko će dovesti te pregovore zapravo? Da li Zelenski ili Putin i Biden? Da li su to Putin i Biden, Zelenski i Putin, ili je to neko sasvim treći? Ja mislim prvo da ti razgovori moraju da budu jako dobro pripremljeni. Ako treba Putin da sedne s nekim za sto, onda se seda kad je sve spremno i onda se seda da se potpiše. Možda i kada je završena operacija. Naravno, znači sve je spremno, da li možda neko reši da se preda, pa ne mora da bude završena. On je očekivao da će armija da sruši Zelenskog, regularna armija. Zelenski daje signale da želi, Zelenski od prvog dana želi da se vidi sa Putinom i pre ovog rata želi da se vidi sa Putinom, i to mu izgleda neka mantra koju ponavlja svakog dana. Pri tome, nijednog trenutka u vreme dok nije bilo vojne intervencije, nije pokušao da bilo šta sprovede iz onoga što je Ukrajina potpisala, i naravno da je Putin zbog toga, naravno, i zbog toga Putin nije želeo da pregovara sa čovekom koji ne ispunjava obaveze koje je prihvatio. Tako da ja ne znam, u ovom trenutku Zelenski ne predstavlja nikoga, on predstavlja Ameriku u stvari, i bojim se da dok se to zna, zna se, Putin s njim neće sedati za sto. A da li će se u konačnom, ja mislim da bi najbolje rešenje bilo da se rešava između Rusije i Amerike. Ukrajina, nažalost, to se vidi samo pion u rukama američkim. Ukrajinu niko ništa ne pita. Gde je Evropska unija? Gde je Evropa sad u svemu tome? Evropa nema, Evropa ne postoji. Ja mnogo puta sam rekla, jedan cilj je bio da se Rusija... Ali Ukrajina je Evropa, nije to ničija zemlja. Ne, to je ničija u ovom trenutku, američka zemlja. Ukrajina je poslužila zato da se Evropa ponizi, sruši, uništi. Nemačka je previše ojačala, ona nije imala oružje, ali je bila ekonomski vrlo jaka. Americi ne odgovara jaka Nemačka, jer jaka Nemačka ima prirodno
tržište u Rusiji, prirodna saradnja, ruske sirovine, Nemačka visoka tehnologija, te dve zemlje, taj savez bi učinio Ameriku, ne mogu da kažem drugorazrednom silom, Amerika je velika sila, ali ne bi bila gospodar sveta. I to je ono što Amerika ne može da dozvoli. I ona, znači, jednim udarcem pokušava da Rusiju oslabi, da Nemačku poništi, cela Evropa ide za Nemačkom. Mislim, ovo što Evropa sebi radi, to je neviđeno u istoriji od Drugog svjetskog rata. Ovo nije Evropa radila sebe. To je praktično samoubistvo. To nije radila u Drugom svjetskom ratu. Samoubistvo Evrope. I mi smo nemi posmatrači. A mi nismo nemi posmatrači, nama pokušavaju... Da pa bi to bilo u interesu najbolje da je moguće da budemo... Ima dve stvari koje su tu vrlo, vrlo indikativne. Jedna je da Evropa, dok je bila moćna, stano odlagala prijem Srbije. Sad odjednom idu neki signali, pa sad je baš trenutak. Sad, kad su oni, kad propadaju, sad smo i mi potrebni. Sad. I sad treba spriječiti nas da, ne znam, nešto valjda, spasimo Rusiju. Mi to možemo sa naših, ne znam koliko tona jabuka, da spasimo Rusiju od gladi. Znači, ništa nije važno što mi radimo. Ali je važno da i nas ponize i pocene kao što su ponizili sve one. I ja se nadam, zaista ćemo imati snage da se borimo, a snagu mi se čini daje i ta činjenica, što ja nisam čula ni jednog drugog predsjednika, osim Putina, naravno, da je u celu priču uključio reč moral. Naš predsjednik kaže, vodit ćemo računa o srpskim interesima, što je logično, to je njegov posao, vodit ćemo računa o ovom, i o moralu, koga više nema nigde u svetu. Kod nas uvijek postoji moral. Mi znamo ko smo, mi znamo šta su naši interesi, mi znamo da Rusija nama mnogo više treba nego mi Rusiji. I znamo da 95% ovog stanovništva je prorusko. Hvala, Ljubinka, hvala Bojane, najlepše.